Pa je moral bakar vidjeti oko. U studiji je bilo 3 čeliče, bakar oko. Jedno začina, jedno za provoda. To je za Dimo. To je za Dimo? Cel novi, ne, pičko, masterno. Kaj je? Cel novi, je. Cel novi, ja. Se vidi, kakva je recesija? Samo jebemo manj. Kaj ima za vaše komentarje? Zatorov nimaš, ne, ima pa, ja ne, osnove nima svoje. Stavimo vse. So tu res neki bombe z vodom meči? Je, ne? Tolklo, tako, kot da bi po nekem... Resno se bo. Ne vem, če je bilo fora. Pede, tebe to za vsak drek strah. Za kasnije. Mrki, ne? Vemo, da je njega vedno strah, ne? Samo Ajkolo sem čakal z nožikom, pridi prasica. Možda je lufta zmakalo, ne? Ja, smo voliti. Kdo je do konca podihal klinko? Jaz, ne? No, kdo? Jaz. Može ovaj polako da krenu. Čuješ, koliko si imao, 10-ko? 10-ko čutaro sne. Koliko je bila Eva? 15-ko. A? 15-ko. Mokro! Pa smo šla paralelno, ne? Sad ćemo ići u druge špilje. Ker ti nam? Sad nisi koliko ide iz zraka. Kakva prsa. Samo je full mod je zavrstvala, od 3 metri, 4 globine, pa to ima 3 do 6 metara. A u toj srednju ne budu škarpine i ugori neki. Ali uvijek je između dna i broda, tu iskopa ruku ispod od ova tima kuću. Imaš potrebno prostora ko smetite još stoje ključevi, škripi, sve unutra. Ili ne može da se uđe, pa nisu pokrali. A mi ćemo učiti. Usko je. Pa svo. Možda ćemo u premu. Evo mi bocimo kačiti vani pa sa strelom. Ja. Preošla jedna, verovatno. Austrijance pokupili železno. Kako su mi dobro? Grete, imaš to znamena? Kaže, dođe kod mene, kaže, ili oni, ili mi. Tak način ko oni panceri, neko tudi naš... Rekao, vi odloči, ja ono izreja. Ja. Mi reći, pa njih imaš dva. A kupili su tišli, nisu išli. A ja me nadam, kad ti pa si izvinjava. Pa je. Evo pa, ko mora da Meni istiđa, ko dođe do večera. Ja govori čelo. Koliko monster ti može dobro reći? 4 ure, možeš... Vidi čelo, kad je imala masku. Ali sinusi su ko novi. Ne, grije, da lepo vidi. Vemo, pa ti prvi bez vode, imaš dobro se vidi, to je grije. Da, nije izgleda. Mogoče imaš preveč stegano, Maja. Ne, nič, jaz imam čisto rablo, pa piham skozi Kaj imaš dekliško kožo? Tak mi prime, gor. Pa kad je dobro